Haydi. Haydi Sesko, haydi. Kataratim, kaleva, kriša tam. Ja ne znam ko će njima drva. Da, to čakaj. Šta radiš, kada te osam žene, brate? Pa ne znam, e, hvala ti, sobe. Neka. Danas ćemo celu njivu da obradimo. Kako da nas ima ovaj ovdje? Jel' ovo i... Vadi ruke iz džepova, bre. Evo, stigli smo u njivu. I danas ćemo da beremo kukuruz. Da li je neko od vas brao kukuruz? Zna kako? Znači... Očisti se od komušine, ako ima svila, skine se i na gomilu. I svako će od vas uhvatiti po jednu vrstu do kraja. Stefane, napravi raspored. Tri devojke sa jedne, tri devojke sa druge strane. Ajde. Gomile gde ostavljamo. Znači, nemojte da preskačete, zato vidi da li ima tu negde kukuruz. Ako je obra, znači svaki klip poraš obere. Da li želi masažu? Ljudi, sam misli, sam nam radim iz karti na parli. Ja vam kada se radi. Da. Ja mi da se uredi, evo, sobe. Nako, baš da E, to vi mislite. To vi mislite. Sobe, ekrem i bane, peru posteljinu. E, ekrem će mi opet. Ako ekrem pere, bilo je oprana, to! Da ne u kućici maloj zrve on, da pruži smo. Ovo što smo dobili, ovaj zadatak, protiče fenomenalno. Devojke su vredne sve. Se bori za Banetu, od njih naravno. I naravno da su ti crno oko i što kaže, zašto bi Bane provodio to s tobom vreme, zašto bi Bane išao s tobom u hotel. Pa ne znam da li je samo Banu pitan, još ko znam da li je Bane. Znam samo pa, i ono što me jako povredilo kad sam bila u izolaciji, da je kafa, da su kafu stali samo Jovana. Znači, nije Jovana problem, ali bilo je hladno i meni i Jovani. Ujela cela u vratu, u žilu, pa ne bilo što. Mene je ujela za ruku, cela pa isto ne bilo što. Nisam, naravno da nisam iskoristila ovo kao mogućnost istračara. To da li će ogovarati jedni druge sada, ovi koji su vamo i mi ovde koji smo ogovarati one tamo u kući, ne znam, iskreno to je od čoveka do čoveka. Pa najviše tamo u kući će da beto Jelena, naravno, Jelena će da oplete, uzduži popre. E, sad ponovo nazad. Pa pazi ja, sve s ovim želom ogovarati. Odakle si kaća? Evo ja nomada iz Srbije brale. Iz Kruševca grada, jele kanterija i opanski, po tome se znaju Srbijanci. E, interesantno je ovo. Milo. Majke. Opa, čisto. Znam, ali zar nije ružno da neko 24 časa proganje Baneta, a pričam da zna kakve obaveze ima kući i da su negde... Da su im negde vezane ruke. Pa dobro, možda su savremeni. Da, možda su savremeni, ali možda su savremeni ne, u toj savremenosti ne žele da vide savremenu kaću pored savremenog Baneta. Misliš koliko će nam trebati vremena da ovo završi? Do večeras. Ne znam da ćemo stići da ćete stići da se okupite. Ja mislim da bi ovim kukuruzima trebalo nešto da se desi malo drugačije. Ne, ono, pa da, evo veki opala... Čekaj, ja ti mene čujem. Ja kažem da ovim kukuruzima bi trebalo se desi nešto malo drugačije. A ne samo da se, ono... Pa posao mora biti obavljeno, to ćeš da kažeš.
Ne, mislim, trebali bi neke radnje da se dešavaju kukuruzu. Mislim, a dešavaju se? Da oberemo kukuruz. Ne. Sonja, Sara si bre. Ne mislim na sebe, bre, pobogu, mora da Sanja. Se, pa mora zašto razmišljaš o svoje ruke, to ćeš da kažeš. Ajmo ljudi da radimo. Hoćemo da radimo, velike dame, gospođe, gospođe. Ajde da radite malo, ajde. Ajmo. Ajmo. Ajde. Ajde. Interesantan je ovo posao, nije zahtevan i možeš da se opustiš maksimalno. Radi za 10 muškaraca. Mislim da je interesant nije ovde nego tamo. Kuro za svila. Čisti kamenac. Sve je jako gledaj. Čik, čik, čik po vodi, šta mi treba, šta mi godi. Čik, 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 čik po vodi, šta mi treba, šta mi godi. Brdo para, brdo zlata. Ovi moji što sam ih ja u kući zadužio da rade neke poslove, ja verujem da rade ono što sam im rekao. Ja mislim da rade i naravno razmišljaju o nama i pitaju se gde smo mi, verovatno misle da mi sad negde ono se zezamo. Donosa vam nešto, ajde, malo sa vam nešto. Ja, Proko! Ne, to je da se potrudite, da se prezalogajte, dok ne dođete kod vaših muževa što vam spremaju da jedete danas. Toki je Proko! Svaka čast. Jer možemo se poslušiti? Prestenice. Proko, možemo se poslušiti? Ajde, izvolite. Ajde, ko će drži plek? Evo, ja ću, ajte, evo. Sad ćemo da lomimo. Ha, izgleda. Lomite, lomite. Jao, ljudi, lomite. Lomite, bre, lomite. Da. Ajde, evo, uzmemo. Me, pa moram da probam. Ja nije to da se postavite da ponesem onim muževima koji su... Ajde! Evo, gomile, s ove strane, dođite ovde. Prvo se ovde tovari, ovaj red. Prođite s gornje strane na dva mesta, možda bacate. Ima i ovde, a imate i onda. Ajde. Da, da, bacaj, bacaj, samo bacaj. Podelite se. Hvala. Ćao. Ali nismo prijavili! Ali nismo prijavili!